Ja sam skupila hrabrosti jedva to da kažem. I presekla sam upravo zbog toga što Kija kaže, u tom trenutku sam mislila samo na sebi da olakšam sebi. A Miki je s namerom to olakšao meni. A sad ću ti kažem iskreno, moji roditelji i prijatelji, tvoji roditelji, ali moji roditelji treba da budu ponosni na mene, što sam uspela da pojačano što reći. Da kažem, kad me već učaš za jezik. Da se tvoj otac tebe odrekao i tvoji drugari koji ti uporno ovde pričaju što... Moj otac se mene odrekao. Jesi zaboravila, da sam ja za Božić bila napolju? I ti imaš informacije da se moj otac mene odrekao. Ja ti nisam to htjela da kažem. Prvo moja majka bi meni rekla. Okej, korektna si bila da ti kažem. Ovako, ovo je sada jako. Zaboravila si Matora. Ovo je jako. Jako. Užo što sada jezi. Ukrasi me za jezi. Moj otac je mene nikad ne bi odrekao. Ukrasi me za ne, to meni je majka došla ovdje, imala sam poziv. Ti nemaš pravo mene da napadaš. Vukao si me za jezik, ja sam ti rekao ono što...